Pesma kao lek. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji širom sveta, radujem se baš ovakvom gostu. Moram da priznam, jer znate kako je. Ima dosta ovih izvikanih koji su dosadili, što bi rekao narod i Bogu i narodu. Mislim na one koji bi se vešali i izvršili samoubistvo samo da to kamera snima. Verujte mi, pitam se samo kako nisu dosadili sami sebi. E, to je već duboko filozofsko pitanje. Međutim, ovo je emisija koja se pre svega bavi lepom narodnom muzikom. A gde je lepa narodna muzika, ona prava, naša klasična? Tu su naravno i lepe uspomene i lepe emocije. Jer šta je čovek ako mu oduzmeš uspomene i emocije? A da bi se vratili lepoj uspomeni i lepoj emociji, potrebna je lepa reč, a sa mnom je jedan istinski vitez lepe reči, istinski tekstopisac i pesnik, a nedovoljno izvikan, gospodin Mića Nenadović. Mićo, dobro došli u emisiju Pesma kao lek. Dobro vas našao, gospodine Gorane, i da pozdravim vas i vašu novogrodnju i vernu publiku. Među kojima ste i vi, koliko znam. Naravno. Pesma pa kao lek se, mislim, ne propušta, jel da? Pa, ako mi dozvolite, kada samo jedna, dve, tri rečenica u vezi toga što smo već rekli. Ja imam informacije iz pouzdanih izvora, a to je, imam blisku rodbinu, a i prijatelje koje žive van Srbije, tačnije u Evropi, po Evropi. I hvala Bogu da nas nije teško s njima kontaktirati u ovom vremenu, ja to činim svakog dana. I mogu vam reći da svi oni listom hvale tu emisiju, rado je, gledaju, jedva čekaju da počne. Ne govorim ja ovo iz kurtoazije, nego čekaju, stvarno je to tako. A moram da vam kažem da i ja prvi put kad sam tu emisiju slušao, ja sam bio fasciniran. Fasciniran sam onim početkom vaše emisije, odabir muzike, i u tom celom tom sklopu nekako se uklopio taj vaš glas koji čini jednu celinu fantastično. Još nešto da dodam, zašto je ta emisija dobra. Pa dobra je zato što mi imamo svi neke junake u različitim oblastima, pa i u muzici. E sad, o tim junacima koje mi pratimo, gledamo, samo vidimo figuru i čujemo glas, ništa drugo. A slušajući i gledajući vašu emisiju, mi mnogo što šta saznamo o tom našem junaku. Pa sad, ja bih posle svega ovoga mogao i da ustanem i da kažem, posle ovakvih pohvala, zaista, teško je nastaviti emisiju, hvala zaista od srca, vidim koliko je to iskreno rečeno. Ne, to je tako, to je sigurno. Inače, moju malenkost, inače, bije glas da sam neka enciklopedija narodne muzike i verujte mi, jako teško nosim taj epitet, zaista. Pa nije lako, ali... nije lako, sigurno, ali... Nije lako, jer... To čak ni fizički nije lako, kao što vidite, ja sam i kolekcionar, pa treba kako nositi sve te ploče i pokazivati. No, kad smo kod ploča, ajmo sad malo da se vratimo na vaš teren, na vašu malenkost, ali ovo malenkost čini mi se da baš nekako priliči vašem karakteru. U odnosu na to što ste stvorili i sa kim ste sarađivali, vi se zaista niste izvikali. Koliko znam, ovo je praktično jedno od vaših prvih, oprostite, televizijskih pojavljivanja. Prvo. U bukvalnosti. Jeste, baš u bukvalnosti. Prvo,
I mogu da kažem da sam ja počastvovan i veliko zadovoljstvo mi je bilo da sarađujem sa takvom vedetom kao što na primjer Krnjevac, Buca Jovanović, Barajevac, Veroljub Jovanović, kad su u pitanju kompozitori. Autori, kompozitori naše lepe narodne muzike. A od pevača Šaban Šaulić, Meho Krštić, Rasima Ališić, Danilo Živković, Vera Ivković, Miloš Bojanić, Mitar Mirić, pa ima ih još, Dobrica Nenadović. I zaista sam zadovoljan sa tim postignutim. Nije u količini. Naravno. Ali naravno. Moje ime stoji pored takvih velikana. Ljudi koji su stvorili našu muziku i koji su dali mnogo. Jeste. E sad, ajmo da se vratimo o tom vašem imenu, kažete, vaše, odnosno, moje ime stoji pored imena ovakvih velikana, rekao ste vi u mojoj emisiji. Međutim, ja sad razmišljam vaše ime, vidim na pločama, uglavnom, čak nema ni imena, nego piše samo M. Nenadović, jel da, uglavno, evo, pošteno rečeno, M. Nenadović, znači, obično su tekstopisci bili negde u nekom drugom, trećem planu, redko kad su čak i potpisivani punim imenom i prezimenom, a vaše zapravo pravo ime je koje? Milenko. E, ja sam baš razmišljao, da li je neki Milorad ili Milorad, još možda lepše švabijski rečeno, a ipak je znači neki M upitan, dakle Milenko pravo ime, međutim, od Milja ono Mića ostalo, da i kao vaše, da kažem, i nadimak i umetničko ime, i sad ja nešto razmišljam i o tome često pripovedam i filozofiram pomalo u mojim emisijama, ljudi moji, vi ste čuli za razno razne nadimke u zemlji Srbiji, međutim, meni su nekako najdraža dva, Žika i Mića. Naprimer, u mom Šapcu svaki treći čovjek je ili Žika, ili Žića, ili Mića, da se ne lažemo. Jer Mića možda bude nadimak od desetak imena, možda i više. A obično, kad vas ljudi zovu tako nekako od Milja, Mića, Mile, Žika, Žića, to mora da podrazumeva dobrog čovjeka. Mora, nekako po navici je to tako. To sam iskusio. Naime, kao novinar sam usvrdio, kad ste čuli da je jedan Mića opljačko banku ili izneverio, proneverio, isto državu, ja to barem nisam pročitao. A da se ovo je Mića, to je, da, pošteno rečeno, pazite. Pa dobro, jeste. Jer ipak Nemci ne bez razloga kažu da je nadimak u suštini naše drugo ja, naše drugo ime. Obično, čak u mom kraju, kad nekome daju i dva nadimka, to su obično nadimci ne toliko po zavičajnoj pripadnosti, na primjer Šumac, Piromanac, Kosmajac u narodnoj muzici, nego obično je to nadimak koji odslikava neku karakternu osobinu čoveka, na primjer. Pa može se reći. Može se reći da je tako. Nego, ajmo prvo da krenemo od Buce Jovanovića, od tih velikana koje ste pominjali, vi ste sa njim, koliko znam, u saradnji od negde s početka 70. godina, tako? Tako je. Tako je saradnja. A inače, ja sam Bucu upoznao 67. godine. Ali nije bio razlog ni tekstovi, ništa, već neka druga stvar je bilo u pitanju. A to je, ja sam tamo u mom mestu gde sam rođen, bio predsednik omladine. U to vreme. Primjera vodinac, šta da radimo. Jeste, hoćemo da rukovodimo, pa makar i omladinom. I onda smo mi u tom omladinskom rukovodstvu dogovarali se šta to sad treba uraditi za te meštane, za te ljude, da ih obradujemo nečim, da ih razveselimo i neko dade predlog da bi možda bilo dobro ako bih mogao na neki način da se dovedu pevači ili poznati koncert, jer do tada niko nije gostovao u tom mestu. A vaše mesto je koje? To je jedno selo kraj Grocke, to je Begaljica. Begaljica? Jeste. Čuveno tezgaroško mesto. Oni su mi se pohvalili, znaš, kaže, ja sam prvo počeo da pevam u selima oko Beograda. To su mi mnogi velikani narodne muzike rekli i sad nabraju sela. Mirjevo, šta rekao Mirjevo? Kaže, Mirije u to vreme bilo selo. Rekao, koje ti je drugo selo? Žarkovo bilo selo. E onda kad mi kaže Begaljica, za Begaljicu znam da je selo. I danas i onda, tako. I taj primeran omladinac krene u akciju. Krenem u akciju, da, vidim, ali ne znam koga da tražim, koga da pitam, ne poznajem nikoga. U to vreme
se nije bilo ni medija, nije da. Bilo ni, mi samo imamo ploče i znamo da. Na slici samo nekog pevača i to nam je sve. Da. I ja dođem u Beograd i sad tamo na Terazijama, gde je robna kuća Beograd, pa tu u onom prolazu za 10 strane bila neka agencija, čini mi se da je Putnik, ja bar mislim. I ja mislim da je Putnik. Ja mislim da je Putnik i tu je radio Tomo Bajić. Legenda narodne muzike, jeste. Bog da mu dušu prasti. Sa prosti bratom, samo da kažem, drugi član legendarnog dueta, Andrija i Toma Bajić. I to, jeste. I ja kroz staklo vidim, sedi sam, nema nikoga, ajde uđem i objasnim šta je, šta me muči, kako da mi pomogne. I on čovjek, umjesto da, ja sam očekivao da će on sada kaže, evo ja ću ili da pošalje kod njegovog menadžera ili nešto. Mm-hmm. Ne, on napisa nešto na cedulju, jednu dade mi, ja pogledam, piše Budimir Jovanović, Šumadijska 6, Banu Obrta. Bucina adresa. Bucina adresa. I vi kažete na tu adresu. I kaže mi čovjek, otidite kod njega, to je veoma radan čovjek i on će to da uradi, odi. I ja krenem. I odim na Banovo brdo, teško je onda bilo i stići do Banovo brdo, neke uzani putevi, nije to bilo kao danas, ali dobro, stigao sam i sad da vam kažem, neka trema me spopala. Prvo vaše suočavanje sa velikim umetnikom velikim, i kompozitorom. Ne znam ni kako izgleda čovjek, jedino vidiš mu glavu na slici i to je sve. Ništa drugo ne znam. I sad vi ste razmišljali da ulazite u neki dvorac, u neku vilu, jel da? Vilu, neku, u neki luksus. Ko zna, ja uđem na glavna vrata sa desne strane u prizemlju, piše Spasojević, to je njegov zet. Ova i sestra, na sprat gore Jovanović tu je, ali sad srce počne da lupa, kako da mu zvonim. Pogledam ja one, okrećem se zidovi, no isto sve kao i na drugoj strani. Ništa posebno, mislim, nešto baš i nisu nešto, bozna koliko čisti, normalno, kao svi drugi. Ona, pogledam kod vrata, sve cipele muške jedne. Cipela kod cipela. Mislim, ništa posebno. Niti mnogo velike, niti nešto... Niti mnogo čiste, da? Čak nisu ni mnogo ni čiste. Pa neko nije, pa šta će da bude ja. Ovaj prsto na ovaj zvono. Malo postoje, pojavi se jedna mlada žena, lepa. Ja kažem, Buce, ono mi treba. Pretpostavljam, Bucina supruga Pava. Pava je bila, to sam posle saznao. Kaže, uđite, ja uđem u trpezariju, sednem, žena odmah me ponudi, ćete kafu, ne, hvala, ćete sok, nešto, vrlo ljubazno, fino. Ne, ništa, hvala vam, rekao samo. Kaže, sad će Buca da ustane, spava još. I malo kasnije, od duše, čujemo mi u kupatilo, ustao. Ja, o meni još više trema, sad kad ne iđe, koja li će veličina da ne iđe. Otvori vrata, uđi Buca, on je mali čovjek, vidim. Garderoba, ništa naročno. Ništa, dođe čovjek, pozdravi se sa mnom, sede. Odmah, Pava kad je čula da je ona odmah stavila kafu, donese mu kafu, kaže, a ti jesi popio kafu, meni kaže, odmah, on to na ti, odmah tako. Ja rekao, ne, hvala, nudila mi je, rekao, gospodje, kafu i nisam, ne mogu ništa, hvala vam, lepo, Buco, rekao, ja sam samo došao da vas pitam to i kažem mu da sam bio kod Tome Bajića, da me on poslao, preporučio, rekao, nisam znao kome da se javim, nemam ništa. Kaže, da si znao da dođeš u ovaj Šumatovac, ima tamo svi, mogu znaći nekog drugog, nemojte, rekao, ne treba meni drugi, vi ste tu najbolji za to i tako. I mi to završimo, dogovorimo se termin, cene, šta treba i tako dođu. Oni na koncert, Voza Radičević je bio glavni pevač. I ko na tog doba? Oko, mislim, bila i Branka Tošić. Čini mi se da je bila i Mira Vasiljević. Da, pa to i jesu neki od prvih Bucinih pevača, baš tako. I fino se to završilo, selo zadovoljno, sve u redu. I posle nekoliko dana odem ja sad u taj Šumatovac što mi rekao Buca da se tamo skupio. Najveći vašar tog doba, estradni. Da vidim šta se tamo dešava. Najveća estradna berza zapravo. Tako je. I ja stanem ovamo u onom parku preko, baš preko puta Šumatovca, gledam, ulaze, neko izlazi, gledam dalje ovaj taj, na primjer, jeste, vidim Lepa Lukić uđe. O, to je bila veličina, Lepa Lukić, tako. Ja sam srećen što sam uživo da je vidim, to je meni bilo. I od njega neko stoji porad mene. Ja pogledam, Buca. Od neko, ne išao video me. I prepoznao me. I došao stava, gde si mi Čaga? Kaže, kako mi prekrsti mi ime. Ja gledam, rekao, tu sam. Ajde, ajmo da sednemo.
pa nemoj, te rekao ja, nema, ajde, i tako sednemo, malo popriča smo, kaže, dođi, ja sam, znaš, gde sam, molim te, svrati, eto, tako da se vidimo, malo, vidim, ko hoće čovjek da se druži, zašto ne? I tako, neko je došao, ja, i posle toga, vrlo često sam, ja sednem sa njim, ali čim dođe neko ti muzičar, da ljudi imaju da priču šta, ja onda napustim, odnosno i posle, tako i to bilo, i tako je krenulo naše prijateljstvo. I u tom prijateljstvu krenulo je 73. godine, evo da pokažemo samo na ovom albumu, inače ovo je Šabanova prva LP ploča, sastavljena od 12 pesama sa singlica, a Šaban je pesmu gospodina Miće Nenadovića snimio 73. godine u saradnji sa Bucom Jovanovićem i čućemo je odmah na početku, to je pesma Svadba neće biti. Za dobrodošlicu u umetničko veče pesnika, tekstopisca gospodina Miće Nenadovića. Pesma kao lek. Pesma kaže svadba neće biti, međutim, moj Mićo, ipak se desila svadba. I to vaša svadba, a na svadbi, evo sad ćemo pokušati ovde da zoomiramo malo, koliko god je to moguće, naravno. Vidimo neke drage ljude i velikane narodne muzike, ovaj u pozadini sa mikrofonom je ni manje ni više nego... Šaban. Dakle, Šaban je pevao na vašoj svadbi. Šaban je pevao na mojoj svadbi. Šaban je pre toga otišao u Ameriku na turneju neku. I bilo je pitanje da će stići ili ne. Ja sam baš strahovao. Međutim, moram da vam kažem da me tu iznenadio i čini mi se zadužio za sva vremena. On je mene noću negdje oko dva, čini mi se, zvao iz Amerike telefonom. I kaže, stižem. Svadba je bila, on je stigao u četvrtak uveče, a svadba u subotu. U subotu je bila. Počela svadba u subotu. Počinje u subotu. I koliko je trajala vaša svadba? Pa 4 dana. Četiri dana? Od subote do utorka. Ja znam, uobičajno u to vreme 3 dana. Od subote, subota se zove kao momačko veče, međutim to već nije samo momačko veče. Tu dolazi kumista, roki, svi normalno se svira. Veseli, subota, nedelja. Nedelja, šta se radi? Nedelja se sačeku gosti, ide se po mladu i tamo se ruča, pa se onda ide u crku na venčanje, u opštinu na venčanje. Dođe se, to je već mrak i to se završava. Sutra dan ponovo dolaze gosti, ponedeljak, i donose poklone, darove. Je li mladini dolaze u ponedeljak? Svi. Aha. Svi dolaze, svi isto, svi dolaze. A utorak, takozvani akcijski dan. Takozvani. Sad, znate kako je, to je akcijski dan gde akcije, to su oni koji su posluživali, jel tako, goste. E sad je to njihov dan, sad oni hoće da se provedu, a da ih neko drugi služi njih. To je, eto, ali nije se to baš striktno toga posle. Uglavnom se opet muzika svira, opet se ruča, opet se veseli, opet do uveče. Kako, i to je taj četvrti dan. Četvrti dan, svaka čast, za razliku od ovih današnjih svadbi koji traju u proseku 4 sata, naravno traju i mnogo kraće za ljubitelje ove naše prave narodne muzike, jer oni najčešće ni supu ne dočekaju kad čuju šta će da se peva na današnjim svadbama. Baš tako. To želim da primetim. Stižemo do... Ovo će sad biti jedna mnogo skupa pesma, ovo vole moji slušalci, oni su to navikli još sa radija, da ja ovako iskopam neke nedovoljno izvikane, a mnogo lepe pesme. Poljubi me, onda idi k njemu. To je snimio Meho Hrštić, u to vreme jedan od jako tiražnih pevača narodne muzike, ne iz one prve lige, pošteno rečeno, ali je bio u prvoj ligi jednog izuzetnog kompozitora i violiniste Veroljuba Jovanovića, tačnije bio njegov udarni pevač, nije mogao u Bosni da prođe pored velikana Sevdaha, ali je zato u Šumadiji pevao tako setno, tako upečatljivo, tako sugestivno, da sam ga ja, na primjer, na radiju, poštovani Minčo, kad su me pitali, je li, bre, ko ti je taj Meho Hrštić,
ja sam znao da kaže, e, to je onaj što kad peva ujeda. U kom smislu ujeda? Pa ujeda za srce. Srce, za srce. Iskreno, yes. On je znao i da uzdahne gde treba i to baš onako da se čuje bukvalno da mu pluća zapište. Takav je bio Meho Krštić i čućete ga kako peva stihove gospodina Mića Nenadovića uz ansambl i melodiju legende Veroljuba Jovanovića. Pesma kao lek. Mića Nenadović u emisiji Pesma kao lek za uspomenu i dugo sećanje. E sad kad smo već kod uspomena i dugih sećanja, ajde da pokažemo još jednu retku sličicu. Duše, sve ste neke male sličice izbunarili, ali imate jedno obrazloženje i opravdanje, nisu vam sve na jednom mestu, jel da? Pa ja sam rekao onako usput, šta vam se nađe pri ruci, yes. Ovo vam se našlo pri ruci, yes. Inače naravno imate vi toga na hiljade. Da. Ovaj ovde što peva je opet jedan iz da kažemo, ekipe Buce Jovanovića, to je u to vreme mlađeni Raša Pavlović, jel da? Jeste. Mnogi ne znaju da je Raša tad snimao i sarađivao i pevao. Kako ne bi bio Raša ime. Pa i danas je, naravno. Da kažemo, jedan od ovako briljantnih, ja bih rekao, zlatnih, bogom danih pevača Radio Beograda, da se ne lažemo, ne pravi radio pevač, jel tako? Kako ne? Radio kako ne, Raša. Čaju, i pevao je tad ovako za vaše društvo, jel da? Pevao je na svadbi, on je bio kod mene pevač. To je prihvat, to je hteo. Raša pevao, svih 3-4 dana. Evo je već. Spavao je tamo i pevao. Ja sam mislio da on... Ne, kao gost. Ja sam njega zvao, Rašo, hoćeš li da mi... Ja hoću da znači, vašu svadbu je pevao Raša Pavlović. Rašo, ja hoću da budeš, hoćeš da pevaš i da mi budeš gost. Pa, to je fenomen. Ako budeš gost, ja znam te kratko. Ako hoćeš da pevaš, onda ti tamo soba imaš, da. Kaže, dolazim, obezbedi sobu. I sve vreme je pevao. Sjajno, zaista. A u nastavku druženja stižemo do jedne od vaših sigurno najpevanijih autorskih stihova, odnosno pesama. O, ispadaju mene ovde slike, ima i hvala Bogu, pokazat ćemo nešto kasnije i ostale. E, šta vam i koliko vam znači pesma Prijatelje pravi bogatstvo najveće? Je li to na neki način možda i najdraža pesma ili jedna od najdražih? Pa jedna od najdražih. Ne sumnjam. Jedna od najdražih jer... Ja, kad sam napisao taj tekst, pa kad sam ga pročitao ponovo, onda sam je zavoleo. Onda sam shvatio u stvari šta je to što sam ja napisao. Prijatelje, pravi bogatstvo najveće. To moram da kažem i Buca kad je pročitao taj naslov. Da. Kad sam odnog, kad je snimio... A već kad je snimio, kad je snimio vaš sam... rođeni brat, samo da kažemo. Tako. Ostrica mi je to, brat. A to je brat Ostrica? Jeste. Dobrica Nenadović Baćan, umetničko ime. Je, umetničko ime Baćan. A zašto Baćan, jel ima neki razlog? Meni su uvek zanimljivi ti nazivci, pa nemojte zamjeriti. Znate što, cele te naše Nenadoviće, zovu Baćani. A, u onom narodskom smislu, da. A zašto, ne znam. Dakle, tu je akcena, da kažemo, malo produžen, znači Baćan, jel tako, ne Baćan, ili Baćan, kako se kaže kod vas? Baćan. A ipak Baćan. Baćan. Kaže, ovi Baćani. A Baćan, da. Ovi Baćani su Nenadovići. Da. On je to hteo, jer jeste, on je Nenadović, faktički Baćan, i hteo da ubaci u i dobro je. I šta kaže Buca kad je čuo, kad je to snimljeno? Pa on je ćuto i sve je saslušao, celu tu, i samo što me je pitao ko je pisao ove tekstove, rekao, ja sam pisao. Sve, rekao, sve. On me samo pogledao i ništa, ja sam ga pročitao šta je teo da kaže. Gde si bio pre? Zašto mu nisam dao te tekste. I rekao je za taj tekst, Prijatelje pravi bogatstvo najveće, kaže, ovo je opasan tekst. I dobro je napravljeno, kaže, dobro, trebalo bi da prođe, tako je. Jeste, Boga mi, i samo da kažemo da je tu pesmu 84. godine prošlog veka snimio Dobrica Nenadović Baćan uz Radoja Mitrovića Barajevca u originalu, naravno, koji je kompozitor te pesme i odsvirao original sa svojim ansamblom, ali je pesmu pre nekoliko godina presnimio i Dragan Pantić Smederevac, je li tako? Tako. Je li tako? E, pa da čujemo verziju, na primer, Dragana Pantića Smederevca. Muzika.
Pesma kao lek. Eto, bila je to pesma. Prijatelj se gaji ko u bašti cveće, prijatelj je pravi, bogatstvo najveće, ali sad razmišljam šta bi rekao William Shakespeare da je na mom mestu, rekao bi verovatno, nađeš li prijatelja oprobana, čelično malkom za srce ga veži, al stiskom ruke ne žulji svoj dlan sa svakim novim žutokljunim drugom. Kakva savest genijalnog Viljama Šekspira. Koliko je tu rečeno. Nego kad pominjem sad, ajde, i te velikane muzičke, pa evo i ove književne, evo sad slušam ovo što ste vi pisali, i ovo svadba neće biti, poljubi me, onda idi k njemu, ovo prijatelje bogatstvo najveće miće, pa to je zaista poezija, pazite. Vi te stihove zaista kad pročitate, pa čak i kad ih naučite, čisto za svoju dušu, da ih izrecitujete, pa to ima težinu, a kamoli kad se otpeva. Mi smo danas, nažalost, svedoci da u ovom brzom potrošačkom svetu, pa i ovom savremenom diskografsko-estradnom, ljudi više nemaju vremena ni da saslušaju pesmu, ni da čuju reči pesme, pa im tri strofe i refren deluje kao mnogo. I, na primjer, družeći se na društvenim mrežama, a vidim da ste tu, Bogu hvala, aktivni, javljaju se neki mlađi tekstopisci koji kažu, pa za narodnu muziku je danas upravo dosta dve strofe, bez refrena, to je sad, kažu, in, to je u trendu. Šta vi mislite o toj, da tako kažem, jednoj vrsti uprostačavanja i sluha i ukusa i poezije i teksta? Strašno je. Strašno. Ne znam koji bi drugi izraz upotrebio nego uprostačivanje. Ne znam šta da kažem, ali zamislite vi sad da se samo setimo velikana naših stvaralaca, naših pesama i tekstopisaca i kompozitora, kao što je Nedović, kao što je Jovanović. Rade Jovanović. Petar Tanasijević. Obrem Pjeović, Stojanović, Vukasi. To su enormne da ne pričamo pesnici, Knjevca. Da. Pa Vucu Jovanovića, pa Barevca, pa ovo. Yes. I sad te sve pesme kad bi skupili, ne znam da bi stalo u prostoriju. Da, ne bi sigurno. Pa ne bi stalo. I sad u toj gomili, ja ne znam da bi mogli da izvučemo par, ne verujem ni to, ni da jedno, dve, sa dve strofe, ne verujem da ih je bilo uopšte. Pa ja mislim da. Ja nisam. Nema sigurno. Ne da nema sa dve strofe, nego je teško naći kod tih prvi koje ste pomenuli, pesmu gdje je bilo i refrena, uglavnom su to bile pesme sa četiri, tako ponekad je. I sa pet strofa, verovali ili ne. Tako verovali je. Ili ne. Tamo gdje nema refrena, zapravo tako je bilo po šest strofa. Analizirajte pesmu Devojka iz grada, primjera radi, da. Takvih ima nekoliko hiljada. Tu ne da nema tri strofe, nego ima šest strofa. Šest strofa u bukvalnom smislu te reči. Pa da vam kažem... I opet su te pesme ostale u narodu, znači nisu dosadne. Pa evo, Gorane, ova što smo čuli od Šabana, Svadbe neće svadbe biti. Neće to biti, je faktički šest strofa, bez refrena. Evo i tu nema refrena. Nema, samo što je Buca razdvojio malo, oni zadnji, pa je malo drugačija melodija, da ne bude monotono. Tako je. A kad smo već pominjali Bucu, Buca je čak imao još jedan redak manije. Pazite. Njemu je često bivalo malo tri strofe i refren, pa šta se desi? Kad očekujete logičan završetak pesme, očekujete tačku i kraj, Buca ubaci još jednu strofu. Naravno. Takvih je bivalo nekoliko desetina primjera. On je baš bio specifičan po tome. Kako da ne? Dakle, uvijek mu je bilo malo, ajde da kažemo, lepote ove prave pesničke, u bukvalnom smislu te reči. E sad, kad smo kod pesničke lepote, teško je zaobići, pa jednu od skoro vaših prvih ili među prvih snimljenih pesmama, upravo Bucina, Ako imaš srce. Da, to je lepa pesma, kratka je do duše. Možda da je ima refren tu, možda bi bilo... I ovdje nema refrena. Ne. Eto vidite, pa tako je, znači to je tad bio trend. Molim lepo. Ali je lepa muzika Buce, to je očirano i pošpio. Zaista, ovo je sam početak 70. godina i jedan od vaših prvih snimljenih, tako je, jedna drugi po redu, po kronologiji. Druga po redu, baš će tako da uvijek. Evo da, čujemo, dakle, peva, nažalost pokojni, Dragoslav Belić, jedan od prvih Bucinih pevača, pesmu, odnosno stihove, mog uvaženog gosta, tekstopisca Miće Nenadović. Thank you.
Pesma kao lek. Bila je to zaista retka, a lepa pesma Ako imaš srca. U nastavku druženja stižemo do jedne jako zanimljive teme. Naime, moj gost je zaista čovjek od ukusa i stila, to sam rekao na samom početku. Međutim, ne samo od ukusa i stila kad je lepa reč u pitanju, to se prosto podrazumeva za jednog pesnika, naravno. E sad, kad je u pitanju definicija pesme, ima razne definicije. Ja sam prihvatio jednu koja stane u dve reči. Šta je pesma? Pesma je pevani govor. Tako je. Koliko znam, gospod Mićo, vi kao poeta, ne obraćate pažnju samo na reči, nego na mnogo toga u jednoj pesmi. Na šta sve vi obraćate pažnju kao tekstopisac i kao, da kažem, muzički gurman, da, odnosno zaljubljenik? Pa znali su to svi ovi muzičari koji se družili sa mnom. Znali su oni to da ja kad slušam pesmu, studiozno i slušam. Slušam sve. Sve slušam. A to naravno, znači šta? To znači da prvo ide muzika, tako? Fošpil, da li je dobar, nije. Pa slušam pevača, slušam tekst. Kakav je tekst? Tekst pesme. Melodija, kakva je? A i melodija, naravno. Melodija, kakva je? I slušam, možda sam ja od rijetkih, ne znam, ali slušam dikciju pevača. Opa, ovo mi još nije rekao, moram da primetim, ni jedan, ne samo tekstopisac, boga mi, ni kompozitor, ne sećam se da mi neki rekao. Evo da budem najiskreniji, zaista, a toliko sam stotine emisije uradio. Da li smijem da pomenem jednu pevačicu koju ja izuzetno cenim i volim da slušam? A to je? A to je Viki. Miljković. Puno se hvali da ima muzičku akademiju. Ne, u redu je, odlično, baš fino. Pazite, ona ima onu pesmu, vi vjerojatno znate, ono, o tunelu, na kraju tunela. Svetlo na kraju tunela, kako beše. De. Pa ne pamtim ja da što kaže, te pesme to. Ti si ono pravo, ono što sam htjela, ti si moje svetlo na kraju tunela. I to je lepo. Iskreno nisam to slušao odavno, ali znamo o kojoj se pesmi radi. Kako? To je lepo. Međutim, ona kad peva, ona kaže... Kako peva? Ti si ono pravo. Ti si ono pravo, ono što... A, da, pravo, da. Pravo. Znači, nije pravo, nego nije pravo. Nije pravo, nego pravo. Pazite, to pravo, to ima nekoliko značenja. Može bude pravo, može bude... Kaže, studiram pravo. Ne može kaže, studiram pravo. Pravo. Ili prav put, prav prut. A kad kažeš pravo, onda se zna, kad kažeš ti si ono pravo. Pravo. To je ono pravo, to je ono, to je to. Da, ali pazite, ima pravo, pa ima pravo, pa to i pravo. Pa to. Znači, to. Mi smo sad ovdje demonstrirali tri različita akcenta. Sve zavisno. Sa potpuno različitim značenjem. Bravo. A ista slova. Isto sve. Ista reč. A oni o tome ne vode računa. Bravo. E sad, pevač ne vodi računa, ajde u redu, ali... imaju muzički urednik, kompozitor. Sad ću vam ispričati, samo ću se nadovezati jednom anegdotom. Velika dama Radio Beograda, Vesna Dimić, inače unuka legendane Radmile Dimić, u jednoj od mojih emisija, kad je bila na audiciji, ja mislim da je tad nju preslušavao, mislim, Branko Belobrk ili Žarko Milanović. I sad pazite, odabrala pesmu, lepu, gradsku, što bi rekli klinici, ovi današnji kulturiška pesma. Ima dana kada ne znam šta da radim. A ona peva na sljedeći način. Ima dana kada ne znam šta da... A ona kaže, izvinite, kaže koleginice, o kojoj se kadi radi? Keramičkoj ili... Odlično. Odmah je čovjek uhvatio. Znači, ne može kada ne znam šta da radi. Ne kupaš se ti. Nego kada ne znam šta da radi. E, to je to. Dakle... Kad je to samo ovaj... Kako da ne? Evo, na primjer, sad dolazimo do jednog pevača koji je poznat upravo po jednom... Kad je u pitanju dikcija. Da, dikcija, da. Jednog dana sam ja u to vrijeme uzeo Šabanove ploče. I da. I pustao. I tražio sam negde da vidim... Grešku. Grešku, da bi ga malo zavljavao. Jeste li mu našli? Ne. I rekao sam mu to. To moram da... I rekao sam mu to. I rekao, Šabane, tražio sam, nismo mogli, pa neću skažem da nađeš. Da budemo iskreni, evo i ja isto moram da priznam, baveći se ovim poslom, znači ne samo prezentacijom, nego i kritikom i analitikom narodne muzike, mogu da primetim sljedeće. Postoje neki velikani narodnjački koji su bukvalno i zvezde i legende narodne muzike i s ponosom su stekli taj epitet i tu slavu, ali koji su zaista akcentski i dikcijski bili
najblaže rečeno slabi. Uzmimo tako divu bosanskog sedaha Zoru Dubljević. Umilan glas, možda jedan od najumilnijih, čistota, lepota. Tako s lakoćom peva, kao da slušate rajsku pticu. Ja uživam slušajući. Ja isto. Proslavila je brojne antologijske pesme, izvorne i novokomponovane sevdalinke, međutim, njena lična karta pevačka je pesma Cvati ružo moja, velikog pesnika i dugogodišnjeg autoriteta na radioteleviziji Sarajevo Joza Penave. Ali kako to legendarna Zora Dubljević peva, pokušat ću u originalu da je akcentujem. Cvati ružo moja u spomenu mila, aj triput sam te Suzama zalila. Isto želim. Tako je. Možete da verujete. Suzama zalila, da je to moglo da prođe pored tapiha autoriteta. Upravo to govorim. E, zato se i kaže da je pesma pevani govor. E sad, kad biste tu primedbu stavili ovom čoveku, on bi vam vjerovatno rekao, pa ja i pevam tako kad pričam. Pa ja. Za Duška se mora reći zaista, Bog da mu dušu prosti, on je jedan od mojih najvećih ljubimaca zaista. Upoznali smo se koliko puta u šabačkim restoranima, on je žario i palio ne samo po šabačkim kafanama, nego to je jedan od kraljeva, da kažemo, ciganske, a Boga mi srpske muzike. I on je mučeni bukvalno tako kao što je pričao, tako i pevao i tu ne. Yes. Znači, on je jednostavno hteo da pokaže da je, tako ću reći, ponosan ciganin i u pesmi i u životu i molim lepo. Pa da vam kažem, Goran i Toma Zdravković. I to, bravo, bravo. Ko će sad posle ove istorijske distance, bravo, odabrali ste najbolji primjer, pa da Tomi nađe neku začkoljicu akcentu, a bivali ih. Pa to, kažem, bi kako da ne. Ipak čovjek, što bi se rekao, južnjak, pečenjac. Južnjak, on nije obraćao pažnju, nije da to ne interesuje, peva onako kako on misli. Ali, njegove duša je toliko beskrajna, ko će sa Tomi da nađe zamjernu. Ne, Tomom posle, da. Slična je situacija i sa ovim čovjekom. Yes. Ja ga mnogo volim, mnogo je autentičan, a samo vi znate koliko je bio muzikalan isto, jel da? Vanredno muzikalan. Kako, Duško je... I kompozitor, i harmonikaš, ubitačan sa svojim Grbinovcima, svi su bili izuzetno muzikalni, i Čuban, i Mlađa, i tako dalje, i onaj stari, kako su ga zvali, što je Mečku svirao, pa Grba, on je glavni, pa da. Grba i tako dalje. E, vi ste Dušku Petroviću sredinom 70. godinu napisali jednu prelepu pesmu koja se i dan danas rado sluša. Kaže, kazaljke su poklopljene, koli misli sam na mene. Yes. Znam da vam je to draga pesma. Pa yes, da čujemo kako to donosi Duško Petrović. Ljubimo ga u akcenat. Da. Pesma kao lek. Eto, bio je to Duško Petrović, malo smo se i sentimentalisali, sećajući se tako dragih ljudi. Inače, kad je Duško Petrović u pitanju, otišao je na onaj svet, priznajem da je bio blago razočaran, kada sam mu jednom pokazao ploču koju je snimila njegova daleko poznatija koleginica i pošteno rečeno i glumačka i pevačka diva Olivera Katarina, koja je snimila pesmu Čororo i potpisala kao tradicional. Dakle, ni Olivera Katarina nije znala da je tu pesmu Duško Petrović i komponovao, i reči napisao, i prvi snimio i otpevao 68. godine prošle veka. E, to je to autorstvo o čemu čak i velike legende ne vode računa. Yes. Dakle, izvinite, nije to neka nepoznata pesma, pa sad, ako prođe. Da, nego Čororo, složit ćemo se, jedna od najslušanijih romskih pesama svih vremena, ali malo ljudi, pazite, autoriteta narodnjački zna da je to pesma Duška Petrovića, kompletan je autor te pesme. Eto, to je to što nažalost, mnogi nisu znali. Stižemo sada u nastavku druženja, prelazimo već u drugu polovinu emisije, stižemo do vašeg... Ja sam mislio čak i rođenog brata, a u pitanju ipak brato strica, yes, Dobrica Nenadović Baćan. Ajde da kažemo koju reč o njemu. On važi za jednog ovako također neizvikanog pevača, a pevača koji je počeo sa zaista velikim majstorem. On je snimio i sa Veroljubom Ivanovićem i sa Barajevcem. Yes. Tako nije mnogo snimao, ali uglavnom je snimao vaše pesme. Jeste, uglavnom moje pesme sa Barajevcem. Pa on je počeo da peva i... Boga mi, krenuo je
munjevito, mislim u onom pevačkom smislu, u tom kraju, tražili su ga, počeo peva po restoranima, otvaranje redovno, peva, svadbe nema tamo da njega ne zovu, nema, tako. I onda sam ja sebi razmišljam, bilo bi dobro da mu, da sad snimi jednu ploču. Bilo bi dobro. LP, da ga ta, posle svega jeste, toga. Znači, on je, koliko mogu da primetim, jedan izraziti tezgav. Što je postavljan da je potkovan repertoarski. O sve pesme, znam, sve. Imitira, ne sumnje. I sa Barevcom smo to sredili. Bilo je malo oko tog studija. On, Barevac je bio malo, nije bio u dobrim odnosima sa Ćoletom. Čuvenim, iz diskosa. Jeste. Čuvenim, da, ali to sam, to sam ja preuzeo na sebe, dogovorio sam. Da se to izladio. Da ja, pa da, to, da ja čovjek, to. Što bi se reklo, gospodin vidi se na kilometar, naravno. I tako je to. I snimili smo i lepo je to. Tu ima zaista nekoliko izuzetnih pesama. Ima. Izuzetnih. Vodeća je pesma, naravno, Prijatelje bogatstvo najveće, da. Ali mi ćemo za ovu priliku odabrati makar jedno dva slatkiša. Jedna od vaših najomiljenijih je pesma Ti si žena o kojoj se priča, je, uglavnom zbog fenomenalne Barajevče slika. Zbog tu vas je Foršpil ubio, a? Foršpil, ja sam rekao Barajevcu, znaš šta, Barajevac, ja sam slušao sve tvoje pesme i to, ali ovo nešto je moj tekst. Naravno, tako, naravno. Ali slušat ću samo refren bez ičega, to je fenomenalno, zaista fenomenalno. I da čujemo kako to zvuči, dakle, Ti si žena o kojoj se priča, komponovao i odsvirao sa svojim ansamblom legendarni Radoje Mitrović Barajevac, reči napisao gospodin Mića Nenadović, a otpevao Dobrica Nenadović Baćan, jesam dobro rekao. Odlično, baš tako. Pesma kao lek. E sad, Boga mi, kad čuh kako Barajevac ovo svira, ovo kažu muzičari, ne da svira, nego šije. Šije. Sjećam se, sad, kad smo kod toga šije, moram da podelim sa vama jednu anegdoticu, moj pobratim i legenda studija B, radija studija B, gospodina Aca Kostić, on je u zlatno doba studija B imao kultnu emisiju Sabor narodne muzike, koja je tu jedna od najslušanijih u Beogradskom metru, i dolazi mu jedan gospodin, a zvao se Novica Negovanović, i naravno i sad se zove Novica Negovanović, i uvijek će se tako zvati, sa pločom Kome šumiš oj Moravo. I sad naravno, Aca je pomislio, pošto je Novica poznat kao kantautor, znači kompletan majstor, on je institucija, složit ćemo se, narodne muzike, on je, ne zna se da li je veći pevač, kompozitor ili svirač, apsolutno se ne zna šta je veće od toga. Tako. I sad Aca kaže, kaže, ovaj Foršpil, kaže, pobedio je vek, pa kaže, a Novica ipak pošten čovjek, pa kaže, nije to moj Foršpil. Ovo, kako kaže, ti snimiš pesma da nije tvoje, kaže, ovo je odsvirao Zoran Pejković, tako i jest. I Aca da se potrudi ispred mikrofona studija B, da on sad otkrije, evo, kaže, veliki Novica Negovanović je priznao u mojoj emisiji da ima, kaže, čak jedna pesma koju on nije odsvirao, kaže, slušajte kako šije, kako šije. Tim rečima, Zoran Pejković. Da li verujete, poštovani Miće i poštovani slušalci, da je Aca Kostić posle toga bio suspendovan sa programa, jer je upotrebio neprikladnu reč na državnom radiju šije. Molim lepo. Pa dobro. Takva pravila bila. Tako je. Takva pravila bila. Evo, makar sam ja dočekao sad malo više autorske slobode, barem na ovoj televiziji, znači da mogu da upotrebim čak i tu narodsku reč šije posle ove izvedbe legendarnog Radoja Mitrovića Barajevca. Sad stižemo do bukvalno vašeg prvog snimljenog teksta, možda on i nije najbolji, a znate kako je, sve što je prvo nekako ostaje, yes. Pamti se, jel da? Yes. To je tekst za pokojne velikane, zaista ne znam tu ko je veći, ko mi je draži, bili su mi drage komšije, njima sam posvetio svakom po emisiju, dakle, Vera Ivković i Danilo Živković, jel tako? Jeste. Evo da čujemo i vaše impresije i o njima i o toj pesmi. Pa, kako je došao do toga da se snimi to, je li tako? Jeste.
A to je bilo još krajem 60, možda i 68, 9-a. Tako je, 69-a. Možda čak i 68. Možda čak i 8-a, ali oni su vrlo rano počeli sa tim duetom. Ja nisam njih znao, ni Veru, ni njega. Ni Danila. Mislim, u to vreme postojala Savez autora narodne muzike u Admirala Geprata broj 8. Kako se to zvali, je Suma ili kako se to ta zvali? Ili samo Savez autora? Savez autora. Da. Da. I autori tekstova, i autori melodije. I svi su bili svi tu. Su tu da. I sad, tu se zaštićivali ovi tekstovi. Da, ova autorska prava i tako. Odnesemo tekst u dva primjerka. Oni jedan primjer ko stave fasciklu, na fasciklu piše ime i prezime, ko je to napisao, ako ima telefon ili adresa, onaj drugi pečatiraju i uzeo sebi i to je zaštićeno. I jednog dana dobim pismo ja kući. Otvorim pismo, piše poštovani Nenadoviću, gledajući vaše tekstove, izabrao sam jedan tekst za mene, pa vas molim, ako ste u prilici, dođite u Šumatovac sledećih 2-3 dana, ja od između 13 i 15 časov, piše Danilo Živković. I ja odim u Šumatovac, gledam, jeste, on je, priđenja, kaj mi, i tako i sedem na autobus i kod njega kući. Kaže ovu pesmu, uzu harmoniku, svira i peva mi tu. Sada on mene pita, da mu se sviđam, valjda da mu da, pa ja gledam, pa kako mi se sviđa, da mi neko snimi, to kako prva bila. Kako da ne, super je. Kaže, poslaću na Iliđu. Vi znate što, taj Iliđa. Pa šta mi pričate, o tome sam i pisao i pripovedao, znači, to je San Remo naše narodne muzike. Znači, ubedljivo najveći, ubedljivo. Znači, svi ovi što pričao je ovde, Beogradske hit parade, sabori, sve to, moramo priznati, najblaže rečeno druga liga u odnosu na koncentraciju kvaliteta koja je bila na Iliđi. Početak i kraj priče. Druga je stvar, naravno, što je i na Iliđi bivalo klanova, pa se znalo. Mora da pobedi sarajevski autor po svaku cenu i samo kad se Sarajlije posvađaju, da pobedi neki naš ovde. Jes, tako. To je fakat, ali što se tiče kvaliteta, kapa dole svaka čast, tu nema diskusije. I ovaj dođe Iliđa, ja slušam da svih oni dana nema te pesme. Ja posle nekog dana odem u Šumacu, nađem ga i ja mu kažem da slušam. Kaže, razmišljao sam i nisam je postao, otkud znam kome će da daju, ko će to peva, nevi s tim, ja i Vera smo to već snimili. Nih dvoje u duetu. Da, u duetu. Kome vi to još vode, da. Mobe nije fino da je snimljeno, važno, i tako da posle par dana to izašlo i eto tako. Kako se beše zove ta pesma, Detelina pokošena mlada. Pokošena mlada. Evo da je, čujemo, mislim da je ovo prvi put da se ova pesma pušta na jednoj televiziji. Bilo kojoj, pa evo. Ja nisam da sam čuo. Kod mene se uglavnom mnoge stvari dešavaju ekskluzivno, da ne kažem premijerno. I ovo je napisao gospodin Mića Nenadović, a pevaju velikani narodne muzike, Vera Ivković i Danilo Živković. Pesma kao lek. E da ne zaboravim ja ovde još neke slatkiše među ovim divnim fotografijama. Ovo moramo da podelimo, jezda je mala sličica, ali Vida i šiš. Šta reći za ljude koji su pobedili vek? Ja stvarno ne znam ko je veći, da li Vida Pavlović u svom fahu, jer ako postoji kraljica narodne muzike, ja nemam tu dilemu. Jeste da je zvanično krunisana, lepa, ali za mene, ja to ponavljam u svakoj prilici kad god mogu, za mene je kraljica narodne muzike Vida Pavlović. Ja to moram da kažem otvoreno. A kad je violina u pitanju, Šile bio i ostao najveći, Aca Šišić, je li tako? Jeste. A moram da vam kažem nešto vezano baš za tu sliku. Da. To je slika sa jedan moj prijatelj koji je ovako baš imućan i ženio sina i traži muziku. E, idemo, rekao da nađem, i onda nađem kod Ilije. A ovo ste vi našli? Da, kod Bobana Spasojevića. Čestita na ukusu. E, ta baš slika. Kad je bila negde uveče, ne znam koliko je sati bilo, ovaj gazda koji ženi sina, Šišića, ova sve ide napred, on je za njih kod mene. Izvolite meni muziku. Da. I ja sam uzeo tu muziku i u jednom trenutku, to je bila šator, pa dole prašina, ona nema. Ja sednem dole, ono modelu, sednem ono prašinu,
Šiši s ove strane, Vida s ove strane. Šišić lepo sede pored mene. I rekao, Šile, ja volim na uvod. I on mi vidio na uvod. Vida, gledaš, on sede i on. Nas troje smo sede. To je bilo... Znači, imati da. Šileta s leve strane, a Vidu s desne, pa to je... I to u prošini. Vrhunac Meraka i Sevdaha na šumadijski način. Yes. A sad slušamo opet jednu zaista retku pesmu i ovo će biti premijera televizijska. Ja mislim da je i Miloš Bojan zaboravio što ćemo sada čuti. Verovatno je to prvenac njegov. Prvenac njegov. 76, tako se sjećamo. Tako veše. E, i ovo je pesma, inače Miloš to... ne ističe baš često, on je propevao i ušao u svet diskografije i estrade zahvaljujući pokojnom Dušku Petroviću. To malo ljudi zna. Pa jest. Duško Petrović je njegov prvi kompozitor. Pa jest. I prve dve ploče mu je on komponovao. Pa jest, pa to je komponovao. Kako se beše zove pesma Miloša Bojanića? Ne zove, jel? Ne volim te više. Ne volim te više, jest. Evo da čujemo kako je Miloš Bojanić pevao kad je bio mali. Zahvaljujući. Pesma kao lek. Da, evo nas u studiju posle pesme Miloša Bojanića. E, ima još jedna retka dama koju ne bih da zaobiđemo, o njoj ćemo pričati i malo opširnije kada budemo radili emisiju o legendi Veroljubu Jovanoviću. A za ovu priliku, gospodine Mićo, šta vama znači, na primjer, pesma Hoću život iznova da počne? Pa? Eto, pa. Je li to vaše delo, jeste? Ovaj? Jeste, jeste, ja sam tu taj tekst napisao, sećam se i držao to po džepu, ja baš se sećam tog teksta. I jednom smo, Veroljub i ja, sedeli negde, ne znam, i kaže, spremam za ovu resimu nešto, da nemaš neki tekst. Pošto imam kući, ja po džepu... Ali nešto i po džepu imaš. Vidim, ja mu dam, imam pogled, kaže, ovo je bre dobro. Pa ako je dobro, uzmem. I tako je bilo 74. godine i da čujemo samo finišu emisije. Inače, ova dama je jedna, pa ne jedna, nego udarna pevačica legendarnog Veroljuba Jovanovića. Yes. Apsolutno, yes. Sa najviše njegovih snimljenih ploča, izuzetna pevačica. Perfectno. Hoću život iznova da počnem, premijera jednog stariteta, opet ekskluzivno u emisiji Pesma kao lek. Pesma kao lek. Na samom kraju, poštovani Mićo, da malo pokažem Miću Živojinovića iz hollywoodskih dana, izvinite, molim vas. Pa, šta je ovo ako nije Hollywood? Pogledajte. Da ne znate da je, na primjer, tekstopisac, da ne znate da je moj gost u emisiji Narodne muzike, vi bi pomislili, abre, ovaj Milošević dovodi hollywoodske glumce u emisiju. Molim vas, prošla emisija Miće Stojanović, priznaćete opet. Markantna veličina, međutim, Mićo, pošteno rečeno, ovih nekih, pa koje su ovo godine, 60. Jel tako, pretpostavljam, jel da? Pa ta je, ta da. Da. Ta da, pa da, da. 60. godine, jest. Evo, dakle, pre pola veka, jest. Da se ne lažemo, ovo su slike iz perioda kad su i nastajale kad su nastajale pesme, molim me. E sad, kad smo kod nastanka pesama, rekli ste, samo ćemo malo da naštemo tu temu na samom kraju emisije, kažete, pisao sam na papirićima, pa se zaturi papirić u džepu i tako dalje. Zanima me to, pričali su mi to i neki kompozitori. Kaže, moje je pravilo sledeće, ja prvo napravim melodiju, pa čekam dobar tekst, ali sam, čini mi se, od više ljudi ipak sluša obrnuto. Na dobar tekst pravi melodiju. Šta vi mislite, šta je po vama, ja mislim, da kažem, bolje i nekako da, logičnije? I ne znam. Meni je logičnije da se prvo napiše tekst, pa na osnovu teksta da piše... Pa i meni. Jer nekako za mene je tekst početak priče. Početak pesme je tekst. Tako je. Za mene, bar, ne znam. I, ajde i sebe da nazovem tekstopiscu. Mi tekstopisci moramo da omogućimo
kompozitoru da napravi dobru melodiju. Da. Ja moram još nešto da istaknem kad su ovi mladi tekstopisci, pa ja njima kažem kad komuniciram. Mora strogo da vodite računa. Prvo, da obično se rimuje drugi red, zadnja reč drugog reda i četvrtog reda. Obično, malo možete, ali, e sad, ako je već tako, onda strogo mora da se vodi računa koja reč ide za rimovanje. Za rimu, da. Ne može, ja pretvorio mnogo pesama, tih tekstova vidim, čitam i onda ima reč zadnje sa dva slova. Ja kažem njima, kako će, sad mogu i da vam kažem, baš sa ovom mladom Zoricom tekstopisem, ona je napisala nešto pa je s ribe muk i zvuk. Da. Muk i zvuk. To se rimuje, vre. Da, apsolutno, pa sloge. A ja joj kažem ovako, šta ako ovaj, to se rimuje, i sad tu se obično prave ukrasi na to. E, to je već ono što malo. To su ukrasi, to su te lepote. Tako je. Kako će on ukras na muk? Ako hoće da napravi thriller na u, mu, da će da muče ili da peva? Zato već treba malo više i životnog iskustva i muzičke pismenosti. Mora da se vodi računa. Mora sve da bi mu... Jer ti njemu omogućavaš da napravi melodiju. Ako ti ostane to mu, on to ne može napraviti ništa. Naravno. Dakle, ipak treba za uspeh tekstopisa, pored naravno pesničkog dara, ipak treba i malo sluha i malo muzikalnosti. Ako ima još više, onda još bolje, naravno. Kako da ne? Jer pazite, moj prijatelj i legenda Miodrag Žojilić sebi dozvoljava i sledeće. Na gotovu matricu sa zabačenim rukama na leđima, kako on kaže, skida matricu i na licu mesta piše tekstove. E, to mogu samo... Retki. Jel da? Pa da. To su retki majstori. Prema tome, takvi ljudi zaslužuju moje poštovanje, gospod Mićo. Stižemo do pesme kojom ćemo se oprostiti, da čujemo još jednu sjajnu pesmu. Dakle, Neću drugu ženu, Dobrice Nenadovića, Bačana, sa Radojem Mitrovićem Barajevcem. Da li vi želite možda da izgovorite neki stih, da pročitate neki stih, da nekog pozdravite? Pa ajde, ako vreme dozvoljava, baš u vezi ove zbirke, da je nazvena knjiga. Ili počeli ste malo i knjižice neke. Jeste, napisao sam, ja tu imam sve te pesme koje su snimljene tih 70. godina, tu su stavljene, napisano i koje je komponovo, ko peva, sve tu, a pre toga ima jedno, ja mislim, 90-ak novih tekstova. Da. E sad, ova naslovna strana ovde piše dve zlatne jabuke. Znači, prva pesma, tekst u njoj je baš taj naslov, dve zlatne jabuke. Ovde ima naslikane dve zlatne jabuke. A ovim jabukama je moja unuka Petra i unuk Pavle. Ja sam posvetio tu pesmu njima. I da čujemo kako zvuči. Ako može, ja bih da to ovaj... Ova leva kamera je vaša, izvolite. Kao što rekao, nosi naziv ovaj tekst, dve zlatne jabuke. Kažu neki da sam siromašan, a za moje bogatstvo ne znaju. Misle da je bogatstvo u blagu, oni moje bogatstvo nemaju. Pa refren, ja ne tražim tovare sa blagom, niti zlato da okitim ruke. Ja sam srećan u svome životu, Bog mi dao dve zlatne jabuke. Nije bogat koji dvorce ima, svo bogatstvo ja u srcu nosim. Moj život su sad Petra i Pavle, sa njima se ja svuda ponosim. Moj život je ispunjen sa pesmom, sudbina je meni sreću dala. Ja sam uvek veselog srca, Bože mili, na svemu ti hvala. Korene, da li mogu da vam ukradim još samo nešto da vam kažem? Izvolite. Pre jedno 5-6 meseci pozovem ja Šabana, jedno popodne, telefonu, i on se javi. O, dobro je što si me kaže, skoro da sam bio budan. To bukvalno pred odlazak Šabanov. Da. Pa pre odlaska na jedno 2-3 meseca. Tad zadnji put nisam više ničeo. Da. I tako u zadnju, kaže, van sam ja, van Srbije, ne rečem gde, na nekoj turneji, kaže, treba sad već da se spremam polako, pa da, ali imam vremena.
I ja tako uz razgovor i ja mu kažem, imam jednu pesmu, Šabo, mi smo ga zvali Šabo, ja možda i ne znaš to. Mi. Za šale znamo li za Šabo? Šabo mi, tada u to vrijeme, Kulica, ja, ovi svi, Šabo smo ga zvali. Jasno. E, posle su kolege, znam, šale. Jeste. E, i ja mu kažem, imam jednu pesmu koju mogu da samo malo izmenim, da je pevaš, da je čuješ i da, ovaj, da je snimiš za tebe. Kaže, šta to znači? Rekao, ja imam, to je moje dve zlatne jabuke, a ti imaš tri zlatne jabuke. Kaže, ne razumem. Rekao, koliko imaš unučat? Kaže, troje. Tri zlatne jabuke. Kaže, jes. I ja sam njemu izdiktirao na telefon. Samo što sam ovde napisao ovaj, moj živocu, sad Petri i Pavli, ja kaže, moj živocu, moj unučići. Da. Sad njima se svuda. Apsolutno. I on je rekao, dobro je, sviđa mi se, kad budem došao malo, baš sam u nekoj frci, javljam ti se i vidimo se, pa ćemo vidjeti. I žao mi, ne samo zbog toga, meni žao verujem čoveka. Naravno, ali verujem da će i ove vaše zlatne jabuke, kao i sve ove vaše zlatne ploče i zlatni stihovi, naći svoga pevača. Meni je bilo zadovoljstvo što ste došli u moju emisiju prvi put i kao što vidite, ništa ne boli. Ništa ne boli. I čak ja, može i da poleči malo. Ja moram stvarno da vam se zahvalim, jer u ovoj emisiji, a ja se već da ne ponavljam, koja mi je omiljena, još da budem i gost, pa to je velika stvar. Zaista velika. Hvala lepo, bio to gospodin Mića Nenadović, opraštamo se uz njegove stihove i uz naravno Barajevčevu melodiju i svirku, naslov pesme Neću drugu ljubav. Pozdrav svima! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.